valjda. I sad krećemo. Znate šta nama treba? Osebanizam. Čitali smo priručnike. Ne. Ovo nam je treba. Ovo valjda. Da. Zato. Ne, ne, mi smo bili ja. Priručnike. Evidencije. U Srbiji je u 20 sati zatvoreno 8.273 biračka mesta, među njima i 129 biračkih mesta na teritoriji grada Kraljeva. Kako je sve proteklo kada su izbori u pitanju, da li je bilo nekih nepravilnosti i šta se dalje dešava u zgradi Skupštine grada gde je i sedište Gradske izborne komisije, reći nam Danila Majstorović iz Gradske izborne komisije koje želimo dobroveče naravno i da pitamo kakvi su prvi utisci. Dobroveče i vama, pozdrav svim gledocima, slušalcima. Pa mogu vam reći da smo mi zadovoljni kako je protekao ovaj malo duži naporan izborni dan. Sva mesta su otvorena u 7 časova, sva mesta su zatvorena, nije bilo prekida, nije bilo nikakvih nepravilnosti i očekujemo već primljen prvi džak, to je okružni zatvor Kraljevo na parlamentu. Po tradiciji to uvek prvo prođe, sada već uskoro očekujemo da stignu možda neka mesta koja imaju manje birača koje će se brže sabrati. Do 12 časova, odnosno do 8 časova ujutru mi imamo obavezu da primimo sav materijal i da predamo rezultate RIK-u, a šta će se dalje dešavati vidjet ćemo. Nikakvih nepravilnosti nije bilo. Sve što je trebalo da se izađe u susret biračima, javljali su se telefonom, celog dana smo bili dežurni. Izlazili su članovi Gradske izborne komisije na teren, pomagali učesnicima u izborima na biračkim mestima, tako da za sada smo zadovoljni, vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. Srećno svim učesnicima u izborima dalje i to je to. Hvala puno Danijeli Majstorović. Evo, ovo je prvo uključenje od nekoliko koje ćemo imati večeras iz Gradske izborne komisije, pa ćemo vidjeti kako će se dalje ići i ovaj birački rezultat. Jeste imali neke primjedbe ponovo? Ne, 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 ništa. Originalni kopija ide nam, tako je. Ja podijem izbučića, projekt 22, dok dajte mi ovo imitativljeno.